Gospodin Živković, ja vam želim da ovo osvajanje ovog pehara bude na neki način nova energija za dalje na dva puta. Jedan je do prve lige, tako sam rekao i Marku, i drugi je da što duže igrate u kupu. Nama je i cilj, zahvaljujem prvo na lepim željama. I čestitkama. I čestitkama, zahvaljujem. Nama je i cilj da što duže trajemo u kupu, jel tako, da sačekamo ovde nekog lepog gosta iz Super lige i da se sa njima malo izmerimo, a s druge strane nam je i normalno prvenstveni glavni cilj je osvajanje prvog mesta i daj Bože da ovo bude neka uvertira za 5. jun i dobijenje onako dosta vrednijeg pehara od ovog. Danas smo razigravali, probali da razigramo sve igrače koje imamo u pogonu, mlađe snage pre svega, da vidimo kako će to da izgleda i da se onako, da nam bude pripremna utakmica za ono što nas očekuje u Svilajncu. Lužnica nije slab tim i igralo se, Boga mi, dobro. Ne, Lužnica ima solidan kvalitet i danas je htela da igra futbal i onako dosta su borbeni bili i dosta kvalitetna ekipa. Međutim, razlika u kvalitetu je evidentna i tako se i završilo sa rezultatom 4-1.